Mislim da se jasno mora reći da naprosto nije istina da je privatizacija elektronskih medija evropski standard. Upravo je suprotno. Postojanje lokalnih elektronskih medija evropski standard. To što je pitanje transparentnosti raspolaganja sredstvima značajno pitanje, pa slažem se. Ali se pitam, da li je moguće da ta zadrška u odnosu na transparentnost raspolaganja sredstvima postoji samo u odnosu na elektronske medije ili postoji u odnosu na neke druge sfere javnog sektora? I da li je moguće da nedostatak transparentnosti rešavamo tako da ćemo subjekte podrške uništiti? Mislim da to nije put. Iz tog razloga mislim da se u današnjoj fazi, u fazi donošenja i definisanja zakona, rečenice jasno moraju izgovoriti. I mora se stvoriti jedna značajna snaga koja će se suprotstaviti tim ambicijama. Ako ne uspemo naći zajednički jezik, lokalne samouprave, lokalni mediji, ljudi u lokalnim medijima, onda mislim da nemamo šansu. Istovremeno moram da kažem da postoji konfuzija u aktuelnom zakonodavstvu. Zakon o lokalnim samoupravama kaže lokalna samouprava ima pravo da osnuje javni servis, medijski javni servis. Pa kako je onda moguće da se može napraviti, a ono što postoji treba da se uništi? Ja mislim da su to situacije koje su potpuno kontradiktorne i neodržive. Nadalje, ubeđen sam da je budžetski tretman Radio Subotice danas nedovoljan sa aspekta subotičkog budžeta. Mislim da sa ovolikim brojem ljudi koliko danas radi u subotičkom radiju, nemoguće produkovati onakav program kakav ljudi očekuju. Iz tog razloga mislim da se mora pronaći onoliko sredstava da se broj zaposlenih digne na taj nivo koji je minimum da bi se mogao produkovati program koji u svakom pogledu udovoljava očekivanjima ljudi. I tu ne mislim samo na informativni sadržaj. Mislim i na kulturni sadržaj, mislim i na sportski sadržaj i na svaki drugi sadržaj. Mislim da je to jedan zadatak pred lokalnom samoupravom. Mislim da se uvek može naći izgovor vezan za to da su oskudni uslovi i skučen budžetski prostor, ali ne verujem da se isplati na ovome štediti. Mislim da se ne isplati na ovome štediti.